U trgovinu ulaze inženjer, dizajnerica, dostavljač hrane, K-pop plesačica i programer. Ne, ne, ovo nije vic, već naš pokušaj da saznamo više o korisnicima koji koriste Galaxy uređaje. Ili možda one neke druge. Zamolili smo ih da nam, kad su već tu, odgovore na nekoliko pitanja. Zašto si danas došla ili došao u Samsung Experience Store? Djevojka kupuje telefon pa sam došao više vidjeti ima da ne zujem ispred. Došla sam kupit maskicu. Došla sam s frenicom kupit masku za mobitel njoj. Došao sam kupiti mobitel. Pa došao sam zato što mi ovaj mobitel koji imam polako otkazuje poslušnost i odlučio sam doći vidjeti kaj se nudi od ovih nekih jeftinijih opcija. Koji mobitel trenutno koristiš? Ja imam Fold 3, isto Galaxy mobitel, super mobitel ovoga. Pa nedavno sam kupila A52. Da budem mislim, malo zaboravim koristiti ovaj unutarnji ekran, zato je i vanjski tak dobar. Navikavam se, tek sam ga uzal. Super mobitel. Imam neki star ko Biblija. Pa nemam Samsung. Nadam se da to nije bad. Mobitel. Samsunga. Z Flip 3. Ali Samsung, evo, niste me ulovili. I kad mi neko dosadi, kad ja neću ni čut ni vidjet, jednostavno, hop, poklopim u džep i idemo dalje. Kako je tvoje iskustvo sa Samsung Galaxy uređajima? Pa jako dugo zapravo nisam imao smartphone i jednostavno sam odoljevao tim pametnim telefonima i touch screenovima i takvim stvarima, ipak sam ja volio svoje tipkice. Pa imala sam prvi Galaxy neki tablet, ali mi to baš nije puno značilo ta riječ Galaxy tada. Ali na kraju su me dečki nagovorili, friendovi, i uzeo sam ovaj i preporodio sam se, odlična je stvar. Ali sam onda kupila slušalice, uspjela ih povezati sa pametnim satom i skužila da mi telefon uopće ne treba. Koliko je to dobro, mogu spustiti glazbu sa sata i slušati na slušalicama, ne smeta mi telefon dok čagam ili tak nešto. Odlični su, imao sam 10, 20, ali 20 je preveliki, ne stane mi u džep za razliku od ovoga. Pa svidio mi se ovaj Samsung Galaxy Watch i ovaj Flip mobitel i maskice, fora mi je. Dosta sam zadovoljan sa Samsungom, imam i pametni sat, imam slušalice, dobro mi je njihov taj ekosistem. Čak su mi kupili friendovi za rođendan nove Galaxy Buds slušalice njihove koje su bez žice i super su mi, koristim ih svaki dan, ono, na poslu ih koristim dok se vozim na bajku odlično jer mi ne zapinju te žice i fakat su odlične, evo, nemam kaj za reći. I da imam, vjerojatno bi mogao i espresso aparat uzeti da imaju. Mi smo dobili neke dobre ideje, međutim, dok ne napravimo Galaxy Espresso, ostavit ćemo našim sugovornicima nešto drugo za uspomenu, da pomisle na Galaxy kad se kazaljke poklope.